Igre loptama, automobilima, lutkama. Ovi mališani nedeljom pre podne zamenjuju igrom brojeva, rešavanjem logičkih zadataka, matematičkim igricama smišljenim specijalno za njih. Kažu da ima mnogo razloga zbog kojih sede u klupama matematičkog zabavišta. Zato što mi je lepo, zato što hoću nešto da znam, zato što učimo razne stvari. Poučio sam kako računanje veće manje, to sam sve znao, nego da vidim da li je to sve tačno. Znam da brojim do 999 milijardi. Roditelji ističu da oni deci nisu nametnuli školu, već da samo razvijaju njihovo interesovanje za matematiku. Dovodiće ih, kažu, dokle god ih to bude zanimalo. Sticam okolnosti, ja sam isto išao u matematičku gimnaziju, tako da nosio sam neka lepa iskustva i verujem da će njemu to pomoći. Rad sa mališanima organizovan je u tri grupe, po uzrastu od 5. do 7. godine. Profesori potvrđuju da su deca najradosnija kada reše zadatak. Rado dolazi zbog toga što se sreću sa... Tobom. Sreću se i sa mnom, a sreću se i sa drugima koji imaju slična interesovanja, pa je onda to jedno baš lepo drugarstvo se razvija u ovoj učionici. Osim sa matematikom, upoznaju se i sa informatikom. Razvija se njihova mikromotorika. Profesori su napravili programe koji povezuju matematiku sa radom na računaru. Također, đaci dobijaju i radne listove koje na času zajedno rešavaju, jer profesori su tu da očuvaju njihovo interesovanje i da ih usmeravaju ka novim matematičkim oblastima.